Mija i Gavrilo imaju po 7 godina i članovi su Centra za očuvanje tradicije i kulture TENT. Prve korake naučili su sa 5 godina, a nama su ispričali i šta najviše vole da igraju. Pa ja volim najviše da radim tandrčak, seljančice malena i razigravanje. Što ti kažeš, Gavrilo, što si ti sve naučio za ovih nekoliko godina koliko si u centru? Moja omiljena igra je tandrčak, ja posejah repu i ja posejah lubenice. Mi i Gavrilu, kao i njihovim drugarima iz dečijeg ansambla, nedostajale su probe tokom višemesečne pauze zbog pandemije koronavirusa. Sada, kada ponovo vežbaju, kako kažu, nije im teško da poštuju epidemiološke mere. Da li vam je nedostajalo kada je bila ona korona pauza što niste dolazili na probe? Meni jeste, puno. Sada vežbate sa maskama, da li ti to smeta? Ne. Bolje i ovako nego uopšte da ne dolazite? Da. Da li si ti poželeo da ponovo nastupiš na nekom koncertu pred publikom? Moj omiljeni koncert je bio kad smo bili na trgu. Pa meni se baš sviđa na koncertu, sviđa mi se kako nosimo narodne nošnje i baš je zabavno kad igramo na koncertu. Pored ovo dvoje dece, predškolska grupa Centra za očuvanje tradicije i kulture TENT broji još oko 40 članova. Trenutno rade nešto drugačije nego što je to uobičajeno, ali ono što je najvažnije, trude se da deci kroz ples i priču približe našu narodnu igru i tradiciju. Ovo je negde srednja dečija grupa, imamo još mlađe. Oni ovde se polako se pripremaju za neke ozbiljnije koreografije, za dalje starije ansamble u kojima će učiti ozbiljne narodne igre. Ovde učimo negde osnovne elemente koraka, neke osnovne narodne pesmice, takođe učimo o narodnoj nošnji, o običajima, tradiciji naše države, tako da jako im je zanimljivo. Kreću iz početka negde od samog starta sa svim tim našim narodnim običajima, tako da prihvataju to lepo, zanimljivo im je. Mi pokušavamo svakako na najbolji način da im približimo to, da im bude interesantno i prilagođeno njihovom uzrastu. Ovi mališani će nastaviti vredno da rade, a ono što smo od njih mogli da čujemo jeste da je svima želja da uskoro nastupe na nekom koncertu i tako pokažu šta su sve naučili. Mi se svakako spremamo, vredno radimo koliko možemo u ovim uslovima, pa se nadamo da će nas uskoro iznenaditi nekim nastupom, međutim ne možemo da garantujemo ništa. U Centru za očuvanje tradicije i kulture TENT podsjećaju i da tokom cele godine vrše upis novih članova. Folklor generalno smatram da je dobar zbog toga što ako već živimo u zemlji koja ima toliku tradiciju i toliko običaja, treba deca od malih nogu, treba da znaju i da se upoznaju sa svim tim običajima i tradicijom. Kogod je zainteresovan već od 4 godine može se upisati u naše sekcije. Prijem novih članova za školu folklora, narodni orkestar, pevačku grupu Đurđe, hor i školu glume vrši se svakog radnog dana od 18 časova u Sokolskom domu.